Tradicionalni prolećni kros u organizaciji Saveza za školski sport održan je minulog vikenda na pazarskoj strani Keja. Okupio je više od 3000 učesnika. Na programu je bilo 28 trka od cicibanki i cicibana do trke Zdravi sposoban. Deca su se pripremala za kros, a najbrži su dobili medalje. Prvo tri. Prvo tri. Reci mi, jesi prošle godine učestvovala na krosu? Da. I koje si mesto osvojila prošle godine? Prvo. Isto prvo. Jer voliš da trčiš? Da. Jer voliš još neki sport? Volim. Šta najviše? Volim roditelje Stefana Mladenovića da dođu. Jesi učestvovala do sada ovih godina? Da. I kakvi su bili do sada rezultati? Jer ovo neka prva nagrada ili nije? Nije. Šta si do sada osvajala? Treće mesto. Jer voliš da trčiš baš? Da. A još nešto drugo od sportova? Ples. Reci mi, iz koje si škole? 8. septembar. Reci mi, jesi prvi put sad učestvovao na krosu? Ne. A do sada jesi osvajao neke nagrade? Ne. O, znači sada prvi put prvo mesto. Jednom sam bio četvrto. I voliš fudbal, pretpostavljam, osim trčanja? Da. Milan Tošić iz Saveza za školski sport rekao je da je i ove godine uloženo mnogo truda da organizacija prolećnog krosa protekne besprekorno. Kao što vidite, na Keju ima preko 3000 učesnika. Imamo danas 28 trka, počevo od cicibanke cicibana i završavamo za zdravi i sposobne. Kroz je krenuo u 10 časova, završavamo zadnju trku u 1:05. Kao što vidite, baš smo dosta truda uložili da sredimo i travu, da popunimo, i bilo su dosta rupa, da obezbedimo redare, da neko ne upadne u reku, tu je sanitet. Tako da profesori, kolege, sudije, svi smo na ovom danas prelepom mestu i kao što vidite, jako sam zadovoljan. Svaka škola, kod osnovnih i kod srednjih, svako je spremao decu. Svaki je profesor fizičkog vaspitanja sprema decu. Mi imamo ranije pripremljen plan kad će biti kros, kad će biti jesenji i prolećni, kad će biti atletika, kad će biti te trkačke stvari. Tako da svaki profesor priprema decu na vreme. Tako vidite, ovo prve koliko su trke bile, svi su istrčali. Pobednici nisu samo oni koji osvoje neko od prva tri mesta, već svi učesnici najmasovnije sportske manifestacije u Pirotu, istakao je Tošić.